U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi od jutros u 7 časova otvorena su 3 biračka mesta. Pitali smo sugrađane šta oni očekuju od ovih izbora. Kao glasač očekujem da će narod slobodno iskazati svoju volju na ovim izborima i da će glasati po svojoj savesti. Očekujem da sve protekne u najboljem redu, da sva očekivana građana budu realizovana, kao i do sada sve. Sve najbolje. Da bude svima bolje. U ovoj školi trenutno ima 3 izborne jedinice, 45, 46 i 47. Konkretno ja vodim 47. i do 19 časova je izašlo oko 650 birača upisanih u birački spisak. Nije bilo nikakvih nepravilnosti, a imali smo jednog domaćeg posmatrača.